Ćao drugari, ćao prijatelji, kako ste, da li ste dobro, nadam se da jeste, nadam se da radite na sebi, nadam se da čitate nešto dobro, nadam se da imate svakoga dana bar malo vremena za sebe. Ajde da vidimo u ovom videu zašto možemo reći da je strah jedna teška glupost. Zašto je to zatvor koji nema rešetke? Kao što možete primetiti, to je jedan zatvor umni koji nam brani razne stvari, a koji je zapravo teška glupost i jedna velika iluzija. Kada pođemo da razmišljamo iz straha, mi zapravo stvaramo negde osjećaj koji ima koren negde u prošlom nekom dešavanju ili ima koren u onome šta bi moglo biti. Šta bi moglo biti kao pretpostavka, a to šta bi moglo biti vučemo negde iz onoga šta smo mi do sada naučili. Naučili smo negde da je to nešto strašno, naučili smo ili smo procenili ili znači jednostavno to nije momenat uopšte sadašnjeg trenutka. To je nešto što se ili desilo pa se plašimo da se ponovo ne desi ili se plašimo šta bi moglo biti. Šta bi to bilo u budućnosti, mi procenjujemo šta bi moglo biti i jednostavno umiremo od straha jer nema poentu, stvarno nema poentu. Kako nema poentu? Strah je ukorenjen, dakle, u novom i nepoznatom. Strah se koreni u tim novim stvarima, u nepoznatim stvarima, a to je zapravo samo jedno neznanje. Neznanje onoga šta može biti. Odnosno, isto tako možemo imati strah kada imamo osjećaj da gubimo nešto staro i dobro poznato. Znači neku staru verziju sebe, dobro poznatu verziju sebe i onda se tako držimo u krugu i tako nam svaki dan isti. Isti, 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 isti. Strah se stvara zapravo na osnovu onoga šta je bilo, na osnovu onoga šta bi moglo biti i negde je uvek koren straha iluzija. Zato što nije u sadašnjem trenutku, a sadašnji trenutak je jedini istinit trenutak. Dakle, sadašnji trenutak je trenutak kada je tako kako jeste. A mi u tako kako jeste razmišljamo šta bi moglo biti ili samo da ne izgubim sebe, samo da ne izgubim ono staro dobro poznato, samo da ne samo da mi ne bude frka pa da ne znam šta ću, pa da znači jednostavno jedna iluzija koju stvaramo u sadašnjem trenutku, a vučemo je ili iz prošlosti ili u ono šta bi moglo biti. Kada kažemo šta bi moglo biti, mi pomislimo i tada shvatimo da smo mi poverovali zapravo iluziji. Svaki put kada imamo jak strah, svaki put kada imamo taj osjećaj jakog straha, zapravo mi tada ni jedne sekunde nismo u sadašnjem trenutku, nego smo zapravo u stanju iluzije, a stanje iluzije je zapravo ono prošlo i ono šta bi moglo biti. Kao što možete primetiti, puno puta ste pokušavali nešto, očekivali nešto i nikada nije bilo baš tako kako ste vi to očekivali. Nikada, čak i kad hoćete da bude tako nekako, ono ne bude tako nekako. Zapravo, zašto onda verujete strahu koji isto ne zna se kako će biti. Ne zna se šta će biti. Ne zna se šta će biti, jednostavno to je nešto što mi pretpostavljamo i ništa više. A ako mi pretpostavljamo, to je naše neznanje i naša iluzija. Jednostavno ne postoji nigde neka tačna predstava kako će vam biti u budućnosti. I samim tim što ne postoji tačna predstava, jednostavno vidimo da mi ne živimo zapravo nigde u sadašnjosti. Ako mi ne živimo u sadašnjosti, to onda znači da živimo u iluziji.
iluzija je zapravo strah. Onog trenutka kada prihvatimo iluziju, onog trenutka kada prihvatimo da je to istina, mi zapravo tog trenutka počnemo da verujemo u vlastitu laž. Jer vidimo da strah nema koren u sadašnjem trenutku, strah ima koren u iluziji. Dakle, strah je iluzija. Ako je strah iluzija, a mi njemu verujemo, znači da mi konstantno verujemo sopstvenoj laži. Svaki put kada mi poverujemo da kažemo, u iluziju, odnosno strah, svaki put kada poverujemo, mi zapravo ne znamo o toj nekoj situaciji ništa. Mi ne poznajemo situaciju, mi ne znamo šta bi moglo biti, mi ne znamo šta će biti, jednostavno mi verujemo u iluziju. Samim tim kad verujemo u iluziju, bude se loše emocije, bude se loše misli, budi se loša uverenja, sve se to negde probudi. Jer kao što znate, svi mi u sebi imamo i dobro i loše, ali jednostavno ono šta hranimo, takvi ćemo i biti. I jednostavno biramo da sami biramo da budemo u strahu, sami biramo da verujemo u laž. U sopstvenu laž, verujemo u sopstvenu laž. Svaka iluzija, svaki strah je stvoren samo od misli i uverenja. Kada kažemo verujem u strah, to jeste, to bi moglo da se desi, to će da mi se desi, jao, kako će biti, šta će biti, eto, kako ću ja ovakav, onakav, kako ću da funkcionišem, kako ću, šta bi bilo kad bi bilo, kako ovo, kako ono. Jednostavno, vi od tih misli stvarate jedno veliko uverenje, to uverenje vas drži u veri i ta vera, vas jednostavno drži u nekom lošem i negativnom emotivnom stanju. Kako se izboriti sa tim? A još da vidimo, strah, dakle, se sastoji od negativnih misli, negativnih uverenja. Jednostavno, strah stvara negativne misli i negativne uverenja. Zašto se onda plašiti? Zašto se plašiti? Misleći da ako se plašimo, bit će nam bolje. Misleći da ako se plašimo, držimo sebe ipak na sigurnom. Misleći da ako se plašimo, štitimo negde sebe od nelagodnosti. Eto, opet nekog paradoksa, iluzije. Dakle, mi dok smo u strahu, i zašto uopšte stvaramo mi strah? Pa stvaramo ga da bi se zaštitili. Stvaramo da bi se zaštitili. Neki naš program koji misli, ako se plašim, ja ću biti zaštićen. A vidimo da to stanje straha i iluzije stvara samo nelagodnost, a mi ne možemo da se zaštitimo od nelagodnosti. Na taj način jednostavno moramo poverovati u istinu. Istinu koja je zapravo nije u prošlosti i nije u budućnosti, istina je sada. Istina je upravo sada. A ono šta bi bilo kad bi bilo, šta bi moglo biti i ono, eto, tako je bilo, sad će opet tako, jednostavno to je nešto što je teška, teška glupost. Istina je negde jedini alat za rušenje, za razbijanje, za uništavanje straha. Istina je ta koja nas drži u bezbednom stanju, u miru i u ljubavi. Istina je ta koja će srušiti svaki mogući strah. Jednostavno, kada imate istinu kao alat, a da biste imali istinu kao alat, morate videti, probati, iskusiti, jer istina je to.
istina je videti, probati, iskusiti. Ako se plašite nečega, a želite da prestane to, želite da prestane, vi morate imati istinu. A da biste imali istinu, morate isključiti pretpostavku. Pretpostavku i ono, kako je jednom bilo, sad će opet. Znači, isključiti prošlost, isključiti budućnost i jednostavno, istina je alat za ubijanje straha, tako što ćete probati, iskusiti, osetiti i ići ka upravo tome da biste uvideli šta je zapravo istina. Jer strah je, kao što vidite, jedno neznanje. Dogod nema istine, vi znači ne znate. Da biste se trgnuli i da biste krenuli, jednostavno trebate samo želeti istinu i ići ka tome da saznate istinu. Saznati istinu znači suočiti se, dakle, suočiti se da se vidi šta je istina, da se proba to nešto čega nas je strah, da vidimo da li je to tako kao što mi mislimo ili je istina drugačija. Onog trenutka kada uvidite šta je istina, kada shvatite možda jednom, dva, tri puta, tog trenutka nestaje taj strah. I taj strah je teška glupost, teška iluzija, jednostavno tu je da bi nas navodno zaštitio, a zapravo nam stvara nelagodu koja nam ne treba. Ko stvara strah? Vi stvarate strah. Vi birate da se plašite. Vi birate ne zato što vi želite, već zato što imate nekog ili lošeg iskustva, ili ste mnogo gledali stvari koje nisu prijatne, ili ste jednostavno u strahu od sigurnosti neke u budućnosti, zato što niste imali neke sigurnosti u prošlosti. Dakle, strah i iluzija su uvek ili u budućnosti ili u prošlosti, ali uvek vuku koren iz razmišljanja iz prošlosti. Tako da, ako nije sada, ako nije sadašnji trenutak, ako nije ovo što jeste, onda je uvek glupost, uvek je laž, uvek je neistina, uvek nije istina. Zapamtite, strah nije istina. Strah je jedna velika iluzija koja zapravo tu je i nameće nam se da bismo mi se pokrenuli i da bismo uvideli šta je zapravo istina. Strah nam je stalno pred očima da bismo se suočili s njim, da istražimo i da naučimo šta je to što čega se plašimo, jer ono čega se plašimo jednostavno tu je da bismo ga rasvetlili, da bismo uvideli, da bismo naučili. I nemojte da tapkate u mesto, nego zasucite rukave i ono čega se plašite, upravo to radite i upravo idite ka tome, možda postepeno, možda malim koracima, ali idite onoliko brzo koliko vi osetite da možete. Jednostavno idite korak po korak i na svakom tom koraku uvidite da je istina ipak malo drugačija. I onog trenutka kada budete uradili upravo to čega se plašite, onda sagledajte zapravo kako istina nije ono što ste očekivali i ona pretpostavka o kojoj ste razmišljali. Istina je uvek ljubav i istina uvek razbija svaki mogući strah. Znate i sami da je pretpostavka i ono kako bi možda bilo i kada idete negde, mislite tako će biti i ono ne bude tako. Znači iluzija. Iluzija, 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 iluzija i samo iluzija. Prvo što trebate da počnete je jer kao što vidimo, strah je neznanje. Kao što vidite, prvo je potrebno da se uvidi, da se nauči na neki, da kažemo, ne u praksi odmah, već negde u teoriji. Prvo izučiti to čega se plašite, upoznati to čega se plašite, a zatim kada to dobro teorijski savladate, onda krenuti polako i u praksu. I tada kada krenete u praksu, tada ćete prestati i da se plašite, zato što ćete videti da je istina nešto drugo.
Ćao drugari, vidimo se u narednom videu i veliki pozdrav!